Vučić predstavio plan Srbija 2027, skok u budućnost. Nestorović, opozicija otežala preletanje poslanika. Radnici vraćeni na posao na časnu reč. Magna zatvorena, uzrok trovanja i dalje nepoznat. I to su neki od naslova koje analiziramo ovog jutra sa Zoranom Stojiljkovićem, profesorom Fakulteta političkih nauka u Beogradu i Mijatom Lakićevićem, ekonomskim novinarom Novog magazina. Dobro jutro i dobro mi došli ovog jutra. I krećemo... Skočili u budućnost. Drago mi da ste skočili do nas, da se pokrenemo zajedno. Pa hajde upravo da krenemo od onoga što je tema od sinoć, pa je broj jedan, šta se najviše komentariše na društvenim mrežama. I danas se donosi tekst. Vučić predstavio plan Srbija 2027, skok u budućnost. Ponovo pričao o platama i penzijama, najavio 14 fabrika i 487 km puteva. Plan koji predstavljamo građanima je sveobuhvatan, ambiciozan i sa mnogo entuzijazma, ljubavi i energije smo ga radili, kaže predsednik. Sve što smo postigli nije ništa u poređenju sa onim što planiramo. Sad ono što je meni interesantno u najavi predstavljanja ovog plana, predsednik je pozvao sve da se pripreme i uzmu kokice. Vi ste domaći zadatak uradili zbog gostovanja ovog jutra. Ne znam da li je bilo kokica, ali gospodine Stojiljkoviću, vi ste na YouTube-u odloženo sve to pratili. Pa šta ste videli juče u tih, pa boga mi, više od sat i po vremena? Pa da mi kažem ovako, najnormalnije je da čovjek se radi o tome, da, preko dva sata, pita zašto baš u ovom trenutku i kako? Šta je tu bilo prenaglašeno, čega nije bilo dovoljno i čega uopšte nije bilo. I šta je namena? Nije samo moja teza da je Vučić moj, recimo, favorit kad se radi o spin doktorima i spin diktaturama. Čak ovo drugo što govore teoretičari. Zato što je spinovanje situacije u kojoj vi kad se nađete u nevolji, ovoj ili onoj, recimo, oko toga da ste namjestili izbore. Dosta vidljivo. Da imate sada i nekakvu međunarodnu reakciju posmatrača, pa i političkih tela poput Saveta Evrope ili još pre Evropskog parlamenta. I recimo dođete u situaciju da mirno pređete ili zabašurite ove kosovske tablice, da vi jedno vreme, to je spinovanje, znači jedno vreme smanjujete značaj svega toga, pokušavate da neku date kontrargumentaciju, ali kad ne ide, vi otvorite neku veliku, veselu, obećavajuću temu i praktično zatvorite ovaj prostor diskusije oko toga da vi pokušavate velikom brzinom ovoga puta da konstituišete ove parlamente prije nego što izađe nekakva deklaracija Evropskog parlamenta ili stavovi komisije polovinom februara. Odlična prilika i normalno je ljudsko pitanje što je ovo? Nije bilo što meni, po meni, ne znam, kolegi Mijatu, bilo primerenije u promociji programa vlade kad se ona konstituiše. Zašto sada baš? Mislim da je ovo neka vrsta odgovora. Druga stvar, jeste otprilike šta je dominantno, šta je novo. To je jedna priredba politička u kojoj malo dugo traje, ali su ubačeni neki novi detalji. Povremeno se u ulozi statista pojavljuje još neko sem predsednika Vučića. Imate ovaj glas naroda kroz ove kratke uključenja različitih zanimanja i profesija generacijske pripadnosti. Znači, otprilike slušao sam glas naroda je glas Boži za mene i šta god, sa ogromnim entuzijazmom. Ali se postavlja nekoliko pitanja kojima je kolega Lakićević mnogo bliže nego ja. To je... Zašto ne govorimo o efektima i ceni? Udelu, recimo, onoga što će biti zaduživanje u uslovima visokih kamata i relativno stagnantnog rasta, ne samo kod nas, nego i u Evropi, recimo. Zašto, recimo, ne govorimo o vladavini prava koja je za ekonomski razvoj ključna? Zašto ne govorimo o kapacitetima upravljačkim koji će to regulisati? Zašto ne govorimo o tome zašto se ovde sve ova velika investiranja dešavaju pod nekim lex specialistom koji onda ne obavezuje na tendere, na ponudu, nego na dat posao vama, recimo?
I što onda u okviru toga se ne otvaraju nekakva logična pitanja? Recimo, po meni, bilo je previše priče, duge priče o svim saobraćajnicima. Ali predsjednik Vučić je uspio da pomene pola opština u Srbiji. I pokaže ono sveznadarstvo šampionsko za osnovne i srednje škole da on zna sobri u dlan. Drugo... Sad će lokalni izbori, znači, pa mora. Znači, idu lokalni izbori. Da li je ovo bio početak kampanje za lokalni izbori? S druge strane, da vam kažem, gledajte, o konceptu i nivou obrazovanja i kvalitetu obrazovanja se uopšte ne govori. Govori se o jednom krajnje ružno funkcionalizovanom dualnom obrazovanju za vrlo malu publiku, sa vrlo malim brojem učenika. Govori se načelno o veštačkoj inteligenciji, jer je to zaista prioritet. I govori se, i ništa se ne govori, govori se o rastu plata, o neproblematizujući šta znači rast, a kad nema privrednog rasta, i šta znači rast koji je prepokriven inflacijom i kursom. Drugo, socijalna politika, to je meni bliže kao levičari sindikalisti, vi ističete neke ciljeve socijalne kohezije. A pazite, za socijalnu koheziju morate meniti poresku politiku. Morate da uvedete kako tako progresivno oporezivanje. Morate da vratite linearna davanja koje su siromašnima važna, univerzalni, ne samo topli obrok i regres, univerzalne, bazično zdravstveno osiguranje, recimo. I da, recimo, imate u situaciji rasta cena, recimo, selektivna davanja najsiromašnijim uz obezbeđen kvalitet roba koju vam pružuje javno preduzeće. Ono su često, ta roba je često i skupa i nekvalitet. Znači, tu je socijalna politika. Jesu oni rekli bilo šta o toga? Ništa, sad ćemo da čujemo i gospodina Laki. Znači, priredba, spinovana priredba. Kako ste... Što ne znači da se ja ne redujem razvoju, da ne bude da smo mi mrzitelji. Ne, pa sad to hoću da vam kažem. Juče, na primjer, putevi, ja ne znam nikoga normalno ko bi se bunio za više puteva, za obećano je renoviranje i obnavljanje svih porodilišta u Srbiji, najavljeni i veliki centri za obrazovanje. Mnogo je tu zaista lepih stvari najavljeno. Ali... koliko, imamo li mi para za to? Jer smo već juče čuli neke navode da se sve to finansira i zaduživanje od 17,8 milijardi evra, ukoliko ne grešim. Toliko će otprilike sve to da košta što je on juče predstavio. Ali kada pogledate koje su to pare, u suštini manji deo tih para će biti ono što do sada nije predviđeno ili ono što će da bude baš samo za EXPO. I to što bi bilo samo za EXPO, recimo, a to opet nije, jer recimo dobar deo toga je u stvari sajam. Znači ovo što će biti srušeno u centru, to tamo treba da se gradi. Dakle, to je nešto, to je tako reći redovan posao, nije to ništa specijalno. Pruga koja treba da se gradi do aerodroma, pa onda i do EXPO-a i do nacionalnog stadiona, to je opet već na neki način predviđeno. Tako da tu zapravo, što se tiče same te stvari, i nema nešto posebno novo. I na kraju krajeva, tih 18 milijardi, to je otprilike, to je za tri godine, to je otprilike trogodišnji kapitalni budžet, odnosno to su kapitalne investicije. Poslednje godine se za kapitalne investicije izdvaja 5-6 milijardi evra godišnje i kad se to pomnoži u tri godine, to je to. To je to, da. Dakle, u suštini, tu nema nešto posebno novo i nema nekih posebno velikih ulaganja. Ono što tu jeste problem, to je način kako će to da se finansira. Zašto? Zato što, kao i što se do sada finansiralo, to je iz kredita. Ti krediti su do sada kako tako trošeni, da kažem, na neki način transparentno. Sada se sve to, sav taj novac se izvlači iz, da kažem, neke javne kontrole i njime se upravlja, da kažem, direktno. Pošto za EXPO i sve ono što bude podvedeno pod EXPO neće važiti, da kažem, regularni zakon, nego tu postoji taj lex specialis za finansiranje. I sad trebamo to da malo objasnimo. Naprimjer, verujem da lex specialis, to često čujemo, to znači, kao što reče gospodin profesor Stojiljković, nema tendera,
Ja vama, gospodine Lakićeviću, dajem posao. Nema tendera, to će, ili oni neće biti javni, možda će vlada i da raspiše ne, ali to će sve manje više biti interno. Znači ništa, poslove će se dodeljivati onako po principu, kako bih rekao, ja tebi, ti meni. Znači, prosto tu više nema javne kontrole. I, znate, čitav sad taj projekat i taj... Pošto Expo sam po sebi i jeste takav, nije to nikakav, da kažem, megalomanski projekat, on se sad ovde samo koristi kao neki propagandno sredstvo, da kažem, da bi se, ajde kažem, zbog neke kampanje, tako, da bi se sad opet pokazalo kako se u Srbiji, ne znam, nešto specijalno gradi, ali opet kažem, to je sve manje više ono što, kažem, što ide u rok službe. Dakle, u tome... U onome što će da se gradi nema ničeg čega već nema, da kažem, u ovim redovnim zakonskim aktima, odnosno u budžetu. A šta nismo čuli kada je reč o ekonomiji? Inflaciju, reč, ja mislim da nije pomenuta reč inflacija. Nije pomenuta inflacija. Ono što je tu zanimljivo i što ja mislim da je ovo na neki način iskorišćeno i izvesno, delimično u smislu da se, da kažem, zabašure neke druge stvari, to je ovo otvaranje ovog rudnika litijuma. Dakle, to je do sada bilo onako, nije bilo izvesno da li će se to graditi. Ova vlada, sad već bivša, ili tako, ona je stavila tačku na to pitanje, međutim, sad ide nova vlada i po onome što je Vučić rekao, tu gotovo više da nema sumnje da će se na otvaranje rudnika ići, a kako da kažem, ako se to opet podvede pod taj Expo, to znači da mi i nećemo znati šta se tu dešava. Generalno moram da kažem, ja načelno i nisam protiv novih rudnika. Ono što bi konkretno u ovom slučaju trebalo uraditi, to bi trebalo, naravno, znači, recimo, i mislim da je to i važno da se kaže. Znači, Rio Tinto je obavezan po zakonu da napravi studiju o uticaju na životnu sredinu. Dakle, on to treba da uradi. Ali trebalo bi da se formira i neka nezavisna komisija. Najbolje je da je formira skupština u koju će ući stručnjaci koje će predložiti i opozicija i nevladine organizacije. Kako bih rekao, svi koji su za to zainteresovani. I da se onda na osnovu neke, da kažem, i stručne rasprave koja će biti potpuno i transparentna i sa kojom će javnost biti upoznata, donese jedna, da kažem, kvalitetna odluka. Dakle, da stvarno znamo o čemu se radi, a ne da se, da kažem, podmeće neko kukaviće jaje ili da se nešto radi tajno ili bez uticaja javnosti. Bez uticaja javnosti. Sada bio je Rio Tinta tema, ali ono što smo čuli jeste građenje, profesor Stiljković, u kampus bio 4. Koji će to sve biti fakulteti? Pa je pomenut, ja mislim, Fakultet muzičkih umetnosti. Javili se već sinoć pa podsjetili da imamo FM u centru grada, nego ono što su primetili na društvenim mrežama. Pa mora nova zgrada da se gradi. A to ima sve zašto, mislim. Zato što je tu građevinarstvo je, kako bih rekao, dušu dalo za korupciju. Ali niko nije pomenuo profesor i nastavni kadar. Mi ovdje kroz naš program, pa na svakih 10 dana pričamo o tome kako nemamo nastavnike, profesore biologije, fizike, kako niko neće da studira matematiku. Tako je. I pravite mit od dualnog obrazovanja. Jednom ćemo moći kritičke da govorimo o dualnom obrazovanju. Recimo, to bi podrazumevalo, pošto taj koncept hoće da uvedu i na fakultete, da vi imate dovoljno reperne korporacije ili javne institucije ili medije u koje bi studenti išli na praksu i nešto naučili. Ja bojim se da ono što bi tamo videli da bi ih duboko obeshrabrilo. S druge strane, da vam kažem ovako, to je lov na duše. Klasičan, dozvoljen u ovoj spin kulturi. Znači, vi sad procenite da deo publike, zaista, onoj koji težite, jer najavljujete u delu najave Vučićeve da će, ako i bude ponavljan izbor, ih dobiti ubedljivije nego ranije. Znači, sad računate na strukturu populacije, vidite da dosta ljudi ima zaposlenih u obrazovanju više nego u nekim industrijama, da ih imate u zdravstvu, da recimo stalno priča da vas nije briga za K od kulture,
onda sad pokušavate da govorite da će sajam biti mesto kulturnih manifestacija, odvarate zgrade u svemu tome i pokušavate da napravite jedan patchwork na što je ličila ta priredba politička juče, u kome je ponuda bogata za sve. Ne govorite o kapacitetima, ne govorite o tome. Imate i bizarnih detalja. Za bizarne detalje je očito opredeljena premijerka Brnabić kad ona kaže da u razvoju vištačke inteligencije ste ispred Amerike. Stvarno, se čovek jako zabavi i obraduje, po znacima navoda. A recimo, da li vi imate kapacitet? Ili recimo, da li razmišljate, da li vaša privreda ima apsorcijalnu moć za visoke tehnologije? Da li ima to što je primjena i razvijanje, nešto što je razvijeno u okviru toga? Šta vi radite s informatičkom kulturom u školama kad vam PISA testovi pokazuju to što pokazuju? A dobro, ako već uznamo, samo imamo EPS kao poslednju situaciju. Ili recimo imate EPS i te velike sisteme koje ste dali. Od toga, kad govorim da fale ovi ozbiljni parametri ekonomski u kojima je Mir govorio, ja uvijek moram da govorim, što je i sa stanovišta ekonomije opravdano, o vladavini prava i upravljačkim kapacitetima. Ako vi možete da izdvojite svaki bitni posao iz procedure javnih nabavki tendera i da rešite stvar lex specialisom i da vam se iste firme ponavljaju, onda vi faktički shvatate da će ovde doći samo do produbljenja razlika, samo što će recimo biti obrazovana za 10-12 godina, taj proces završen, nova klasa, ja bih voleo da ima kompetencija, nisam siguran po ovom načinu transfera, koja onda ima i svoj rezidencijalni status i spomeničku kulturu. Znate, spomenici. Ova priroda, ova rezidencijalni delovi grada. Ja mislim da će i sajmište ostati jedan od delova rezidencijalnog grada i onda ljudi je u redu da imaju neko mesto za kulturne događaje koja su nama sve ove dalje. Bojim se da je ovo nastavak tog puta i umjesto prirodbi kad im vreme nije, jer stvarno, ajde da se pitamo zašto sada, a ne prirodno kad izabereš vladu u parlamentu, kad god to da bude, a oni žure, da recimo to bude deo nekog predloje premijera. Kakve svrhe to sada ima, sem da prepokriva druge događaje i da pred novije izbore, recimo, privlači publiku? Da li će moći na to da se reaguje u ovim medijima njihovim? Teško. E, pa sad to je... Ne, ali nije ovo, u tom smislu, ni nešto novo. Mi smo imali onaj veliki plan... Ako sećate, 2020-2025. Pa mi nikada, isto je otprilike bila ova priča šta će sve da se gradi, nikada nismo vidjeli efekte toga plana. Dobro, ruku na srce sada nije da branim, ali desilo se šta se desilo i korona. Tranzitnih stanica u kome, recimo, svake godine ili godine i po dana, recimo, kolega Lekićević i njegov časopis mogu da procenjuju šta je u nekom roku urađeno ili nije i da to ima neko povratno delovanje. Znači, može da prođe vreme, može to da stigne i do 1200, 300, 400 evra, ali uvijek ostaje ono elementarno pitanje koje svi ljudi razumeju ovdje. Koliko mogu da kupim i šta vredi ti 1200 ili 300 evra? Ali sad kaže gospodin Lakićević, šta je do sada urađeno? Kaže predsjednik je juče upravo tokom ovog dešavanja. Sve će biti postavljeno i na sajtu i na sajtu i moćete pratite i obavezno nas opominjite ako probijamo rokove. Sada evo, ja govorim iz mog ugla, mi ne dobijamo odgovor na mail od nadležnih u gradu u Republici. Što bi se reklo, jedva čekam da to vidim na sajtu, pošto recimo za ovaj pomenuti program 2020-2025 ništa nije bilo u suštini, ništa nismo mogli da vidimo, nije bilo nikakvog papira, nikakvog dokumenta gde je to stajalo. Sad čekamo da vidimo šta će ovo biti, pri čemu, ajde kažem i to je dobro, međutim nismo nigde na tim tabelama juče koje smo gledali nije pisalo koliko će to da košta. A to je također bitno za svaki taj put da vidimo koliko će to da košta i kako će da se finansira. A mi to ne znamo, a to je za
I da li je to cena koja je veća ključna nego tržišna cena, da se ugrađuju? Pa, naravno, onda bi moglo da se postavi pitanje zašto to toliko košta. Ne brinite se, ja mislim da će predsednik posle ovoga krenuti po studijama da objašnja. I da ćemo ga dalje gledati 2-3 puta nedeljno. I sad, juče smo... Ništa, kažem, opet je ništa novo. A govorili smo o budućnosti, kakva nam je sadašnjost? Pa kako, kome? Pa, da. Dobro, mislim... Srbija se jako sporo razvija. I to je glavni problem. Mi ćemo ove godine imati 2,5% rasta. To je u regionu, ja mislim, među najslabijim rezultatima. Mi imamo veće stope rasta od ovih najrazvijenijih zemalja, ali to je prirodno. One uvek najrazvijeniji napreduju sporije relativno gledano, odnosno po 1-2%. Nerazvijene zemlje i u Africi ili u Aziji rastu po 3-4%. To je prosto u prirodi, u prirodi ekonomskog razvoja. Tako da, mislim, pričalo se o tome da ćemo da prestignemo Hrvatsku i stalno je to bio kao neki cilj, pa je nismo prestigli. Tako da, sa tim rastom se jako, jako manipuliše. Mi stalno govorimo i juče je predsjednik rekao da će... Recimo, da govori se o rastu u evrima, o BDP u evrima, on u evrima jako puno raste zato što je, s jedne strane postoji inflacija, a za druge strane je kurs evra i dinara fiksan. I tako da se u taj BDP u evrima praktično se uračunava inflacija i razvoj je mnogo već. Recimo, prošle godine je BDP bio 69 milijardi evra, a pretprošle 60. Znači, to je rast od 15% u evrima, a realan rast je bio 2,5%. To isti taj trik, da kažemo, juče je Vučić ponovio, govoreći o nekom tom rastu do 100 milijardi evra do 2027. Kratko, jeste vidjeli juče neku ideju, nešto što do sada niste čuli od predsjednika vladajuće stranke, jeste rekli, pa ovo nije loše? Ne, mislim, nisam zaista vidio nikakvu novu ideju, ništa što u tom smislu što već nije rečeno. Vidjeli smo spisak lepih želja. Spisak lepih želja, sad kad smo već... I da vam kažem, ovo što, o čemu govori Mijat, to je vrsta nekakvog, ajde da kažem, mučki za nivo srednjoškolaca. Uključivo ova da kažeš, recimo, da si stigao Hrvatsku kad se približiš njenom GDP-u sa značajno manjim brojem stanovnika. Pa mislim, to je meni ono hokus pokus. Posebna priča. Kad smo već kod aktualnih dešavanja, vi ste rekli da, gospodin profesor Stiljkoviću, da on prekriva i situaciju na Kosovu i situaciju sa izborima. Kako se sa svim ovim što se dešava bori opozicija? I kako vidite delovanje opozicionih stranaka? Vidjeli smo to najavljeno ujedinjenje. Juče nam je ovdje bio i gospodin Ponoš koji kaže da postoji ta komunikacija i sa koalicijom NADA, da će ići i kroz institucije i van institucija borba. Da vam kažem ovako, ajde tako pretencijozno kažem, nije viteški kritikovati naročito one koji su u duboko neravnopravnoj poziciji. Ali zaista, jer sve resurse, ja kažem 3P, pare, poslovi, publicitet, ovo je drži u svojim rukama. Publicitet zavisi opet od para. Znači, to je to. Ali u takvoj situaciji ne smeš da praviš bilo kakve greške. Strateška greška je bilo pristati na izbore pod nepromenjenim uslovima i još ih htije ultimativno tražiti do kraja godine. To je krajnje dobronamerno. Znači, sada treba da insistiraju na uslovima, makar ovog izbornog inženjeringa. Druga stvar, ne smeš da dozvoliš, a opet je palo, pogotovo na ovoj opozicionoj desnici, da padne 5-6% glasova u prazno. Treće, znači, ti kad dođe do ove situacije,
moraš da računaš da ti moraš da uputiš neku konkretnu ponudu biračima. Ne da se zadržiš na elementarnoj kritici, nego da nešto ponudiš, jer vidiš da, da su građani baždirani na to. 600 evra penzijica, 1400 plata, to je tako, mada tu se teško ali se nekim pokrićem. Znači, samo negiranje politike vi nećete. To je takozvani fenomen neuspešne vlasti. Nisi mi naročito uspešan, ali si me ubedio da niko nije bolji od tebe i opstaješ. I četvrta stvar, to su svi rekli. Ako hoćeš autentične proteste zbog izbornog inženjeringa i manipulacija, onda nisi treba čekaš ponoć da počneš da reaguješ. Znači, to više ne smeju da ponove. S druge strane... Ali to se već je ponavljalo. Ali da vam kažem, kad se radi o šahu, rezultat više nije 3-0 ili 4-0 u simultankama. Znači, dosta, sve se više balansira sam izborni rezultat i u ovakvim uslovima. Opozicija je mogla ladno da dođe jedna druga do 40-42% u nacionalnom parlamentu da uzme u Beograd. S druge strane, međunarodna reakcija nije više tipično stabilokratska. Neka Vučić sa demokratskim bedastoćama samo da obavlja geostrateški interes. Počinje i tu da se stvar lomi. I samo sada treba videti da se nešto i resursa opredeli i tu će krenuti. Ja se samo bojim da je Vučić spreman, što je i najavio, da završi to sa ovim lokalnim izborima u pola opštine, što je dušu davo za seljenje birača, i da onda zatvori vrata i kaže, ljudi, dosta bilo izbora, evo čekamo 27. Pa dobro, to je negde već i... To se već negde ponavlja. Gospodine Lakićević, i vama za kraj, nije viteški kritikovati, što kaže gospodin Stojiljković, ali kako se opozicija bori? Koliko može? Ja mislim, bori se s jedne strane koliko može, mada mislim da je mogla da bolje iskoristi, naročito za republičke izbore, te... mogućnosti koje postoje zahvaljujući savremenoj tehnologiji, to jest da recimo društvenim mrežama i tako dalje, tako da bude prisutnija u celoj republici. Imam utisak da se malo skoncentrisala na Beograd. Ono što bih mogao da kažem, to je da je i u njenoj kampanji opredeljenost za Evropu morala da bude jača. Mislim da je to alternativa. Ovo je jedina suštinska alternativa, da kažem, ove vlasti koja... A da li mogla bude jača s obzirom na to kako su sastavljene? Da, nominalno priča da je za Evropu, ali mislim da u tom smeru ne idem. I samo bih ovo rekao, ja imam utisak posle... Vidim da je pomenut ovdje i ovaj Nestorović i ta njegova partija. Ja imam utisak da smo sve bliži ili da je Vučić... već gotovo pristao da se izbori u Beogradu ponove. Mislim, čini mi se da je da se ka tome ide, jer Vučić da hoće tako grubo da kažem, on bi mogao da sa nekim, da kupi nekoga iz ove Nestorovićeve partije kao što je već urađeno u Ljigu, dakle, tu i da namakne većinu u Beogradu. Imam utisak da će to biti neki, ajde da kažem, Vučićev ustupak, neki kompromis da se izbori u Beogradu ponove. I onda na te izbore se ide, da li treba se... Gotovo ako izveštaj međunarodni izveštaj bude otprilike na nivou da su izbori u Srbiji sumnjivi, a rezon preživljavanja političkog ove grupe Mi glas iz naroda bude takav da ovaj sen ne prodaju. Da. A onda imate dva osnova. I onda ja mogu mrtav hladan da kažem, ljudi, sa izborima je bilo sve u redu, ali objektivno gospodin Lakićević neće sa mnom u koaliciju i morat ćemo na izbori. Da, i onda su modus. Sve podmjeno. Hvala. Najlepše mi je proletelo vreme sa vama. Drago mi što ste im pomogli da razumemo i ove i političke, i socijalne, i ekonomske. Žao mi što nismo došli do ove teme sa ovim smrtima u radnim firmama i sa ovim magmom u kojoj ti juče smo tokom celog jutra ti dovede sljedeću smenu koju se također otruje i nema konsekvencije. Nemamo više vremena, ali samo to, juče smo bili tokom celog jutra u Aleksincu i naša koleginica Ivana Marković je bila reporter na terenu, sa sindikalcima je dan ranije zakazivala razgovor za juče ujutru i prestali su da se javljaju 4 popodne.
Ona je sve vreme je bilo najvećem problemu da nađe nekoga ko će da govori, a da nisu predstavnici ovih političkih stranaka o problemu. Ni sindikata niste stali da govori. Da. Pa da vam kažem, na lokalnom nivou to su ogromni pritisci. S druge strane, ono što kod nas fali, meni je fascinantan podatak da recimo inspektora za bezbednost i zdravlje na radu u Srbiji ima 70. Ko da pokrije to ozbiljno? I da li vi možete da objasnite zašto recimo kad imate zakon o bezbednosti i zdravlje na radu koja definiše, markira rizično mesto i traži neku obuku u njom? Moguće da je bio obučen. Ali šta će 18-godišnjak na tom mjestu? Ja mislim da to nije ni zakonito, da ispod 21 ne može. To je naš veliki problem i nije samo stvar odgovornosti poslodavaca. Ne bi bilo korektno da čovjek samo prebaci na njihovu odgovornost. Očito da državi to nije visok prioritet. Ali da ne kažem ništa gore. A nije problem samo u zgradama. Znate, problem je, recimo, govorite o novim bolnicama, imate onaj slučaj sa ovim u Sremskoj Mitrovici, što je bio u porodilištu. Nije tu problem. Nisu problem zgrade. Problem su ljudi, kako se njim upravlja i uopšte gradite nova zgrada za pozorište, a ovaj direktor vam podnosi ostavku. Dakle, nije sve u zgradama i kilometrima. Hvala vam najlepše, ali bit će ovo posebno. Pitanje je kod ova nova klasa, koliko ona ima neke kvalifikacije, a ona broji, evo, ja sam bio u odboru agencije, pazite, imaš 35.000 ljudi na aktivnim pozicijama od direktora vrtića i osnovnih škola, pa najviše. Puta po 3 savjetnika. To je klasa nova. To je posebna tema. Hvala vam najlepše. Hvala vam na pozivu. Idemo dalje.